4 dana i sve je bilo ok kao i svaki drugi virus. Međutim, kasnije počinju posledice, odnosno borba sa virusom. Završio sam takođe u bolnici, gde mi je ustanovljeno, pored blage obostrane upale pluća, što i nije tako bilo strašno, miokarditis, odnosno upala srčanog mišića i povećan rad srca. 3-4 dana sam takođe bio, odnosno 4 dana sam bio takođe pod terapijom i nadzorom lekara, što je na kraju po mene ispalo sasvim ok i sve je to stabilizovano, jer sam i dalje pod pod terapijom. Kao i Marko, takođe ne znam gde sam se zarazio, odnosno kako sam došao, s kim sam došao u kontakt. 27. marta mi je potvrđen preko PCR testa da sam pozitivan i posljedice, pa posljedice sigurno da ih ima. Kao i Marko, blagi zamor, umor uvek je pomalo prisutan, to je to. Sreću porodice, što se tiče supruge i dece, nekako su blaži za razliku od mene, to sve prošli, ali uvek postoji strah da će i kako će i ne daj Bože da dođe do nekih težih komplikacija. Kao i kod mene, nije sve jedno kad čovjek dođe u kontakt sa takvim virusom. Na izgled on je isti kao i svi drugi, ali što je rekao doktor Momčilo, ne znači da će da to prođe sa nekim blažim simptomima, može da ode na organe, druge, može da bude jako kritično i sa nekim težim posljedicama.